jedan od slabijih derbija u poslednjih nekoliko godina. 22. minut, velika greška Partizanove odbrane, lopta se odbijala od njihovih igrača, da bi na kraju došla do Burzanovića, koji je savladao golmana Partizana Božovića. 1-0 za Crvenu zvezdu, više od 10.000 navijača na stadionu Partizana. Međutim, u 33. minutu izjednačenje. Vidjet ćete celu akciju fudbalera Partizana, ovde je golman Zvezdar Anđelović sprečio autogol, lopta dolazi do beka Ninkova, koji je dozvolio da mu Tošić oduzme loptu. Tošić je centrirao, a na pravom mestu bio je Brazilac Žuka 1-1.